Specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak razgovaraju u Prištini sa premijerom Kosova Albinom Kurtijem o situaciji na severu nakon povlačenja pripadnika srpske zajednice iz institucija, pripremi za lokalne izbore, energetici i nestalima. Lajčak je posle susreta sa Kurtijem rekao da bi narednih nedelja moglo doći do sastanka na najvišem nivou u Briselu. Mi želimo da iskoristimo ovaj zamah. Radimo na tome da dođemo do sastanka na visokom nivou koji će se baviti normalizacijom odnosa i želimo da se taj sastanak održi u roku od nekoliko nedelja. Lajčak je u Prištini boravio posle posete Beogradu, gde je razgovarao sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i sa jednim i sa drugim zvaničnikom razgovarao je o situaciji na severu i izlasku Srba iz institucija. Razgovarao sam i sa Vučićem juče o ovoj temi i danas sa Kurtijem. Jedna stvar je jasna. Stvoren je ozbiljan vakuum, bezbednosti vakuum. To nije dobro. Nije dobro za ljude, nije dobro ni za koga. Želimo da se vrati normalna situacija. Kada je policija bila tamo i radila svoj posao, kada je pravosuđe funkcionisalo. Ponovo je naglasio svoj stav po pitanju zajednice srpskih opština, rekavši da su dve strane preuzele obaveze i da je važno da te obaveze ispune, odnosno da se implementiraju postignuti sporazumi. Odgovarajući na pitanja vezana za rokove oko postizanja konačnog dogovora, Lajčak je istakao da on nije čovek rokova, već je naglasio da sve zavisi od Kosova i Srbije.